Hola a todos i benvinguts. Veliki pozdrav svima i dobrodošli. Moje ime je Miroslav i u narednih nekoliko videoklipova ću se potruditi da vas naučim, te da vas upoznam sa osnovama katalonskog jezika. Uvideh činjenicu da na srpsko-hrvatskom, bosanskom i crnogorskom ne postoji baš puno materijala za učenje katalonskog. Ko će, ako ne ja, da vas nauči to? Nećemo učiti od samog početka, znači od alfabeta, zato što verujem da znate alfabet. Ima tu i tamo manjih razlika, ali to ćemo usput shvatiti, naučiti. Znači, bit će tu i gramatike, ali će fokus biti na govornom jeziku, znači na nečemu što je upotrebljivo. Prva stvar koju ćemo naučiti je pozdrav, zdravo koje možemo reći bilo kome, na ulici, u kafiću, poznaniku, nekome koga ne poznajemo, a to je hola. Znači hola slično je kao španski, nije isto, slično je. Kad već govorimo o pozdravima, naučimo i osnovne pozdrave na katalonskom, a to su bon dia, znači dobar dan, i koristi se od kad ustanete, od ranog jutra, dakle, do nekih 2, 3, 4 popodne. Posle bon dia imamo bona tarda, što znači dobro poslepodne ili dobar dan. Mi baš nemamo taj izraz. To se koristi od 3 do nekih 6 sati popodne. Mi kažemo dobar dan, ali to je vreme kad se kaže bona tarda. Nakon bona tarda ide dobro veče, to je bon vespra. Bon vespra, što se koristi tu negde od 6, 7 do 9 sati uveče, znači dobro veče. I imamo još Bonanit znači laku noć. Kad neko ide na spavanje, kažemo bonanit. E sad, zamislite da je leto, plus 38, plus 39, sunce, vi se nalazite negde u Kataloniji i tek ste počeli da učite katalonski, znate da kažete kako se zoveš, kako si, i znate alfabet. Jel te nije baš upotrebljivo? Dakle, stvar koju ću vas ja prvo naučiti je un got d'aigua si u splavu. Un got znači čašu, d'aigua vode, ili u ovom slučaju od vode sa vodom, si u splavu ili si splavu. Si u splavu je zvanično molim vas. Međutim, u govornom jeziku ovo si us nekako se spoji, zvuči kao sis plau. Un got d'aigua sis plau. Molim vas čašu ovde. Dalje. Ukoliko ste kao ja i volite da pijete kafu i uđete negde u neki kafić, možete reći un kafe sis plau. Sis plau smo već naučili. Znači un kafe. Un kafe sis plau. Znači, u katalonskom ima članova un kafe, una limonada, na primjer. Član nam govori da li je imenica muškog ili ženskog roda. To je gramatika, to ćemo učiti kroz ove videoklipove, nećemo sad o tome. Znači, vraćamo se na to. Un kafe si u splavu, ili si splavu. Lično, ne volim kafu sa mlekom, ali poštujem to da neko voli kafu i sa mlekom i sa šećerom, tako da ćemo naučiti kako se kaže i kafa sa mlekom i kafa sa šećerom. Znači, un kafe, ljet je mleko, a sukra je šećer. Znači, ljet i sukra. Un kafe, ljet. Dobro. Ukoliko ne želite kafu, na primjer želite da popijete pivo. Pivo se kaže cerveza, a točno pivo se kaže una caña de cerveza.
puna kanja do servesa. E sad, može se desiti da vam se ne pije kafa, ne pije vam se voda, nećete pivo, na primjer malo ledenije. Hoćete da pijete sok. Moj omiljeni sok je sok od naranđe. Sok se kaže alsuk, a naranđa se kaže taronđa. Znači, un suk de taronđa, si splavu. Može da vam se pije sok od jabuke, jabuka je poma. Un suk de poma, si splavu. Sok od jagode, jagode se kaže maduša. Un suk de maduša, si splavu. Možda vam se pije limunada, na primjer. Una limonada si u splavu. Da. Možete i na kraju da kažete, mislim ne na kraju, nego ako vam se pije kola, možete da kažete una kola si u splavu. Dobro. I kad vam konobar ili konobaric donesu šta ste već naručili da pijete, vi kažete gracias, gracias je hvala. Ukoliko želite da kažete, na primjer, hoću kafu i sok od naranđe. Na katalonskom se i kaže isto kao na srpsko-hrvatskom, srpsko-hrvatskom, bosanskom i crnogorskom. Znači i je i. Vulj un kafe i suk da taronđa. Da, sad smo upotrebili vulj. Vulj je glagol i znači ja hoću. Znači hoću. U drugim jezicima ima ja hoću, bla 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 bla, šta hoću. Na katalonskom se isto kao na našem jeziku kaže hoću, teži se tome da se izbaci, da se, ne da se izbaci, nego da se ne upotrebljavaju toliko zamenice. Znači vulj znači hoću. Ukoliko želite da budete možda, da zvučite ljubaznije, možete da kažete voldria. Voldria znači želeo bih, želela bih. Naprimjer, voldria un suk de taronđa, voldria un kafe, voldria una kanja. Da. Dobro, eto, to je ja mislim dosta za prvi put. Naravno, da ne zaboravim da pomenem, na kraju treba i to platiti. Al compta si splavu, al compta je račun, si splavu molim, al compta si splavu. Mislim da smo za prvi put dosta naučili. Evo još dve fraze, znači adeu, znači doviđenja, zdravo, kad odlazite negde, znači adeu. Fins aviat, znači vidimo se uskoro. Ukoliko vam se ovaj video svidio, vi ga lajkujte. Ukoliko imate nekih komentara, napišite ispod ovog videoklipa u komentarima vaš komentar. Ukoliko imate neko pitanje, predlog, sugestiju, također, pretplatite se na ovaj kanal, zato što će biti još videoklipova, pa čisto da budete u toku. Naravno, ukoliko želite da odmah dobijete obaveštenje kad ja okačem videoklip, pritisnite ono zvonce tamo što stoji. Da, to je to. Hvala vam puno što ste bili sa mnom u ovih nekoliko minuta. Adeu, fins aviat!